Vatra u 11.30 zahvatila je proizvodni pogon Evrojuga i gust dim se brzo raširio iznad grada. Vatra je prema nezvaničnim informacijama zahvatila magacin i ubrzo su se čule eksplozije koje su uplašile stanovnike tog dela Šida. Čula sam jaku detonaciju i videla sam gust crni dim iz dvorišta svoga. I izašla sam da vidim šta se dešava na polju, na ulici. Ovo je jedna užasna tragedija i nadam se samo da su svi dobro. Da se neće nikad više ponoviti nikom. A ko je vama tu? Unuk i zet. Unuk i zet. Na teren su odmah izašle vatrogasne ekipe iz Šida, ali im je ubrzo u pomoć pristiglo pojačanje, vatrogasci iz Mitrovice i Rume. Na teren je upućena i ekipa hitne pomoći Šidskog doma zdravlja. Dok traje gašenje požara, niko ne može zvanično da kaže šta se dogodilo. A prema nezvaničnim informacijama do kojih je Sremska došla, sumnja se da je u toku prenošenja zapaljivo bure ispalo i eksplodiralo. U ovom trenutku je teško reći šta je uzrok dok se napravi uviđaj. U ovom trenutku glavna stvar kod sektora za vanredne situacije je da se ta situacija praktično stavi pod kontrolu. Radnici su evakuisani iz kruga fabrike i za jednim radnikom se još traga. Evrojug poslednjih 30 godina u Šidu proizvodi boje, lakove, fasadni materijal i lepila, a bavi se i proizvodnjom hemijskih proizvoda za grafičku industriju i industriju papirne konfekcije. Visina pričinjene štete nije poznata.